Tražeći dela koji u svakom pogledu doprinose jednoj zdravijoj sredini, naišli smo na primer mladog petrovačkog bračnog para. Para koji posle decenije života i rada u Beču i izgrađenom mogućnošću ostanka u njemu, 2017. godine svoj kućni prag prelazi sa trajnom odlukom da punu lepotu života uz prave vrednosne izbore ostvari u otadžbini. Jedan od tih izbora je i osnaživanje potrebe za pomoć bližnjima. Oni su tu potrebu u Petrovcu na Mlavi značajno ostvarili i na samom početku iskustva sa COVID-19. Prvo saznajmo ko su i čime se bave. Ja sam Sanja Jovanović, živim ovde trenutno u Petrovcu, inače rođena u Velikoj Plani. Jedan deo života živjela sam u Austriji, u Beču i posao koji smo mi pokrenuli kada smo došli iz Austrije, to je firma za održavanje i čišćenje kako objekata, tako i dvorišta. To je neki posao koji smo mi smatrali da može da se ovde razvije i da pomognemo kako životnoj okolini, tako i ljudima kojima je potrebna ta neka pomoć. U tom trenutku nije bilo sličnih, bilo je, ali ne toliko razvijeno, pa eto, pokušali smo da nešto što smo tamo naučili, nešto što smo videli da tamo uspeva, prenesemo i ovde. I zaživelo je, mogu da kažem da trenutno ima dovoljno posla i može da se živi isto dobro kao i u inostranstvu, a da to bude Srbije. Moje ime je Mario Mitrović, iz Petrovca na Mlavi, vlasnik firme Glanc Lux. Kao što je i rekla moja supruga, firma se bavi održavanjem objekata, dvorišta. U skorije vreme smo ubacili i ovo, kako se zove? Dubinsko pranje. Nameštaj, autosedišta, pranje tepiha. Gledali smo da skupimo sve ono što se poslednja reč tehnika što se tiče čišnje, da to bude u našoj branši i tu smo trenutno za sada jedini i šta drugo da kažem, ok je, živao sam ja jedno vreme u Austriji, jedno 10 godina, 10 godina otprilike, je li tako? Da. I to je to, radimo, borimo se, i tako. Hvala vam što ste u iskustvu ovog iskustva sa COVID-om, onom prvom najrestriktivnijem talasu koji je bio prisutan, svi smo se manje više plašili šta je to u pitanju, reagovali na način koji ćete nam predstaviti kada je u Petrovac na Mlavi u pitanju. Pa što se tiče tog perioda, samim tim što je vladala takva situacija, pandemija, COVID-a, odlučili smo, čim je objavljeno da je vanredno stanje, shvatili smo da je situacija ozbiljna i odlučili smo da krenemo nekako da pomognemo. Jedini način koji smo mi videli u tom trenutku, ako mi možemo da pomognemo našim sugrađanima, to je dezinfekcija. Kako smo se kretali među zgradama, jer održavamo i većinu zgrada u Petrovcu, odlučili smo da eto, poklonimo besplatnu dezinfekciju. Nismo želeli ni radnike da izlažemo tom riziku. Moj suprug i ja, Mario, smo odlučili da upravo to mi radimo. Bili smo na terenu skoro svakog dana, odradili smo dezinfekciju. Pa mogu da kažem, možda završili smo sve zgrade u gradu, tržne centre, možda i prvi u Srbiji koji su obavili u roku od 5 dana sve to. Moram da naglasim da je to bilo totalno besplatno, znači bez novčane naknade, jer smatrali smo da u tom trenutku, iako su ostale firme po Srbiji to naplaćivali, mogu da kažem da cene nisu bile ni malo niske, gledali su da iskoriste, da se obogate možda na neki način u tom trenutku. Jednostavno shvatili smo da u toj muci svih nas ne treba da se mi obogatimo, možda ćemo sutra dan dobiti neki veći posao ili tako će nam se vratiti, ali odlučili smo da to radimo totalno besplatno. Krenulo je tako što smo prvo počeli sa našim zgradama, zgrade koje mi održavamo, sa kojima imamo potpisane ugovore.
E onda smo shvatili da je zainteresovanost velika. Plasirali smo reklame na Facebooku da nas ljudi nazovu, da nas kontaktiraju, da mi dođemo, jer naravno mi nemamo pristup, zgrade su ipak privatan posjed, tako da mi nemamo pristup svakoj zgradi i ne smemo tek tako da uđemo. Zato smo plasirali te reklame da je sve to besplatno, da mogu da nas nazovu, da ćemo mi doći, odraditi u što kraćem roku i uspjeli smo eto za tih mjesec i po dana koliko je bilo vanredno stanje, čak 4 ili 5 puta da odradimo zgrade. Neke svih 5 puta, neke su bile 3 puta, zavisi koliko su se javili. Uglavnom zgrade koje mi održavamo, one su 5 puta bile dezinfikovane, a ostale naravno po pozivu jer nismo mogli da uđemo tek tako u svaku zgradu. I onda smo počeli da se plašamo, da se zatvaramo, da begamo od bližnjih. A vi ste bili oni bližnji koji su izašli i prišli ljudima. To je bio moj doživljaj kad sam vas vidio, kad smo mi zabeležili vašu akciju. Vrlo je interesantno reći da je to bilo veoma rano reagovano. U kom to periodu, kako ste vi odlučili, dajte nam taj proces. Pa večeri kada je predsjednik Srbije izašao ispred naroda i objavio da je situacija veoma ozbiljna, proglasio vanrednu situaciju, sutra dan, ako se ne varam, to je bila nedjelja, sutra dan u ponedjeljak mi smo odmah krenuli sa dezinfekcijom. Što se tiče tog rizika, mi smo bili svjesni da smo izloženi, naravno nosili smo maske, rukavice, samim tim što je i hlor sam po sebi nije štetan za okolinu i za ljude, ali non stop udisati nije ni to sve jedno. Mi smo i pored tog rizika odlučili, jer nekako taj prvi doživljaj kada uđete u zgradu, kada pozvonite, kada ljudi koje mi smo i do tad sretali, ta njihova uplašenost u tom trenutku kada krenemo da pričamo o svemu tome o koroni, a onda kada im kažemo zbog čega smo tu, da smo došli da dezinfikujemo, vidite na njihovim licima neki spokoj i da smo im učinili bar neko dobro delo, ako ne, mislim, možda nismo mi ubili svaku česticu i sve, mada kažu hlor ubija, ali njihov spokoj na licima i njihova sreća, zato što smo mi u tom trenutku baš tu i našli smo se na neki način da im pomognemo, to je neopisivo. Ta njihova zahvalnost, zbog toga smo i rešili da ne stajemo, da nastavimo sa tim i da proširimo to i na ostale zgrade. Moram da kažem da ta reklama se veoma dobro plasirala. Mislim na reklamu o besplatnoj dezinfekciji, imali smo pozive iz Beograda, iz Novog Sada, iz Niša, dosta iz Požarevca, ali jednostavno zbog nekih drugih faktora nismo uspjeli da odemo i njima da izađemo u susret, kako materijalnih, tako i troškova oko puta, tako da smo se zaustavili tu na našu opštinu Petrovac i doprinuli tome da bar naši sugrađani koji žive u zgradama budu spokojni što se tiče te korone. Mario je bio na težim zadacima, stalno sa kantom na leđima i kako je to bilo? Teško. Teško, teško, s obzirom da u našem gradu dosta zgrada nemaju liftove i stalno mora da koračaš gore dole, sa punom, tom što vi kažete, kantom. Ali se izdržalo. To je bilo jedno dobro delo naše, gdje smo mi zaista htjeli da pomognemo našim sugrađanima. Jer mislim, ja kao čovjek koji je odrastao ovdje u Petrovcu na Mlavi, koji voli svoj grad, svoju zemlju, mislim da sam stvarno, uz pomoć naravno svoje supruge, učinio jedno dobro delo i vjerujem da su ljudi zahvalni zbog toga, jer nije lako samo izaći, prošetati, isprskati. Imalo je tu posla, mi smo izdržali, hvala Bogu. Mislim da smo i pomogli stvarno tim ljudima, jer mi se krećemo po tim zgradama i znamo da u 70-75% slučajeva u zgradama žive ljudi 65 plus godina. Oni jednostavno nisu imali tu mogućnost izlaska iz svojih stanova, kuća, kako god.
mi kad smo došli tamo, kad smo stizali, kad smo ulazili u te zgrade, ljudi su stvarno i otvarali vrata i volili da popričaju sa nama. Jednostavno da pitaju kako je na terenu, kako je u gradu, kako je na ulicama. Da, ne znam ja kako to da objasnim, to mora da se doživi. To mora da se doživi. Da li biste ponovili ako bi trebalo? Uvek. Uvek i uvek smo spremni za to. Mi u suštini sve zgrade koje održavamo u našem gradu, u Petrovcu na Mlavi, uvek gledamo da bar jednom mesečno dezinfikujemo tu zgradu, znači od gelendera do podova, znači da se svakog meseca jednom uradi, znači kompletna dezinfekcija cele zgrade. I mislim da je to sa naše strane ok, isto je to sve besplatno, znači kod nas nema naplaćivanja toga. Mi smo jedna firma koja, kako da kažem, nije došao ovde da se obogati, da radimo da bi sad zaradili neke velike novce i šta god. Mi radimo da opet pomognemo tom narodu, da mi opet imamo neku malu zaradicu, da možemo da živimo s obzirom da su se vratili iz inostranstva, da nam bude eto koliko toliko da imamo za dobar život jedan, ako mogu tako da se izrazim. Ali u suštini, eto, kad god nešto treba što se tiče naših mogućnosti, mi smo uvek tu da pomognemo i našim meštanima, i opštini, i bilo kome, znači, koliko je do nas, mi smo uvek tu. Bili ste jedni upravo od prvih, među mnogim onim privrednicima u Petrovcu koji su posle reagovali svaku svoju branšu, sećamo se tu svi pripreme besplatne hrane i drugih nekih akcija koje su krenule. Ljudi koji su bili u poziciji su uradili koliko su mogli, uvek naravno može više, ja pitam sebe šta sam ja uradio, uvek možemo više. Hvala vama na vašem doprinosu. A Mario upravo to pomenuo, izgleda živimo u epohi gde je najvažnije pronaći meru, ne bili smo opstali u budućnosti. Imate li vi, da tako kažemo, papire sada za inostranstvo? Da. I odlučili ste da pronađete meru u trci, ili šta je vaša odluka da dođete ovde? Odluka da dođemo ovde, pa prvenstveno možda to detinjstvo koje smo mi proživjeli ovde, jer sam i ja odrasla u Srbiji, ne u Petrovcu, ali u Plani, takođe i Mario je odrastao u Srbiji, i možda da to što smo mi imali, to neko spokojno detinjstvo, da to ima naše dete. A koja je to priča? Crvenka, pa... Ovo je Vuk. Crvenka Puk od bake da joj odnese korpu sa hranom i voćem. Stigla je Crvenka, pa... I mislila je da u krevetu leži njena baka. Vuk je iskoristio priliku i pobegao od Crvenkape kako bi što pre stigao do koga, Matija? Od bake! Do bake, bravo! Zakuca na vrata i predstavi se kao Crvenka. I prvenstveno zbog toga da odrasta u Srbiji, a onda smo, kada smo došli ovde, razmišljali smo čime krenuti da se bavimo, da li naći posao neki, ili, pošto ja imam završenu školu i tamo u Austriji, da li to plasirati ili početi da radimo nešto, neki svoj privatni posao, i onda smo shvatili da možda baš ovaj posao kojim se trenutno bavimo, doprinaćemo nešto i ovom gradu i našim sugrađanima, i pokazat ćemo im da može to drugačije, da ne moraju zgrade da nam budu, mi smo krenuli od zgrada, to su nam bili prvi poslovi, da ne moraju zgrade da nam budu uvek zaprljene, da tu prolaze deca i njihova i naša i starija lica, i onda smo krenuli, razmišljali smo o tome da li toga ima ovde, shvatili smo da nema, i onda da li uložiti novac kao što svi, većina radi u neki kafić, butik, da to bude neki posao gde ćemo mi biti gazde. Ne, mi smo se odlučili eto za taj posao gde smo u početku mi radili, sve te poslove smo mi obavljali, nikada nam nije bio problem da to radimo, niti smo imali odbojnost prema tom poslu. I krenuli smo
sa malim brojem zgrada, međutim kako se to širilo, kako su ljudi čuli, iskreno da vam kažem, i ta cena održavanja tih zgrada recimo da je simbolična, nije ni to neka ogromna cifra, zaista smo gledali da to svako može da priušti sebi, jer smatram da svaka osoba na ovom svetu zaslužuje, ako ništa drugo, barem da ta životna okolina gde prolazi svakog dana, da ti gelenderi gde koje hvata svakog dana, bar to bude dostojno života i da bude čisto. Tako smo se odlučili za taj posao. A što se tiče Srbije, zašto smo se odlučili za Srbiju? Pa zato što možda mi je veći novac i veća zarada u inostranstvu, sve to stoji, ali nije sve u materijalnim vrednostima, možda ima nešto baš i u toj lepoti života, u životu ovde u Srbiji gde imamo svoju slobodu, gde nismo samo običan broj ili stranac. Eto, zbog toga smo najviše hteli da promenimo, da živimo tamo gde nama prija. Zašto ljudi teraju sebe da budu samo broj? Pa, mislim da u suštini ljudi sebi zadaju neke prevelike ciljeve koje ne mogu da dostignu možda ovde i onda zbog toga žele da odu tamo negde ili vide svog komšiju, pogotovo ovde ovaj kraj, mnogo je ljudi inostranstvo i onda shvate, a zašto on može da ima bolji automobil, bolju kuću od mene, zašto to ne mogu ja, pa hajde da probam i ja da odem tamo, možda se i meni posreći, možda i ja uspem. Dosta njih i uspe, ali način života tamo koji se živi, način života ovde ne može da se uporedi. A broj postanu samim tim kad pređu granicu, kada tamo se zaposle, kada dobiju taj njihov broj, ide, samim tim postaju samo jedan broj u toj državi. Mislim da tu kreće da se gubi taj balans života i da sreća postaje novac, a da u suštini život postaje posao i taj novac i taj odmor od 10-15 dana kada dođu kući. Imam utisak da i ovdje ima tendencije da ljudi postanu broj. Šta je to ono što mu olakšava da ovdje taj broj bude bezbolni, živimo manje više u istom društvenom uređenju, samo drugačijem ambijentu? Pa možda smo mi imali sreće što smo uspjeli u tom našem poslu, pa eto, imamo neki svoj privatni posao, pa onda ne zavisimo toliko, nismo zaposleni negdje u nekoj firmi ili u nekom državnom sektoru, pa možda zbog toga mi imamo tu sreću da možemo sami sebi da organizujemo i radan dan, i vreme, i način života. A što se tiče toga da možda i ovdje ljudi postaju samo broj, pa mislim da da, ljudi koji su zaposleni u privatnom sektoru kod drugih privatnika i privrednika imaju sve više tendencije da i oni postanu samo broj, jer sve se vrti oko te zarađene sume na kraju meseca, oko plate i nažalost oko toga da li će preživjeti mjesec ili ne. Da, pitanje za razmišljanje svakako, ali šta je to, čime plaćamo to što postajemo samo broj po vama, vaše iskustvo, vaše mišljenje opšte i u našoj sredini je to i na zapadu? Pa mislim da najviše plaćamo slobodom, onda izborom. Kako će naš život, naš lični život da izgleda, kako će taj dan da se odvija. Recimo, mi kad ustanemo ujutru, mi znamo svoje obaveze, ali te obaveze nama nije niko nametnuo, te obaveze smo mi sami sebi organizovali prethodnog dana. A mislim da u zemljama u inostranstvu to ljudi nemaju mogućnosti, tamo kada ustanete vi znate unapred kako će da vam izgleda ceo mesec, cela godina, znate u koliko sati morate da budete na kom mestu i nema tog druženja, nema, socijalni život je tamo mnogo ugrožen. Sve manje prijatelja, sve manje osoba sa kojim možete da popričate, da sednete, da tu nema nikakvih koristi. Vreme je novac. Pa baš to, vreme je novac. Mada se to već osjeća i ovde isto.
Kad govorimo o tome, kako vidite perspektivu sutradan u pogledu brojeva radnika, kada stignu roboti, kada stigne veštačka inteligencija, evo 5G se to pojavljuje, kažu će to tektonski sve promeniti. Sledeći 5 do 7 godina, kasnije više, još mnogo više, milijarde ljudi će ostati bez posla, za sad milioni. Kako tu prognozirate ljudi koji su izabrali da budu brojevi, kako će oni da doživi i prođu kroz taj novi izazov? Pa mislim da ljudi koji budu spremni da nešto promene, koji skupe snage da se opiru svemu tome, da će oni moguće da opstanu. Sad zavisi koji će to broj ljudi da bude. Ali ako je to manjina, ne verujem da će da opstanu, ali ako ljudi dobiju svest šta se trenutno dešava i kojim putem sve to ide, moguće i da će da opstanemo. Kako, mislim, ne samo mi, nego svi ljudi i cijela ljudska rasa. Postoji mogućnost samo ako se ta svest probudi kod ljudi. U sistemu gde je vreme novac, da bi bili neki primećeniji broj, psihološki stabilniji zbog automobila, patika i kog još statusnog simbola, čime još plaćamo tu vrstu sreće? Prvenstveno svojim zdravljem. Ja mislim da ljudi u toj trci za nekim boljim životom, boljim automobilima, boljim patikama, gube svoje zdravlje, gube svoju sreću, gube ljude oko sebe, a možda to nisu ni svesni. Ne mislim da ih gube fizički, ali sva ta odvojenost od sebi dragih ljudi, od života, svi smo mi vezani, jednostavno da nismo mi bili vezani ne bi se ni vratili za Srbiju, ali mnogi sve to žrtvuju, eto, zarad tog nekog lepšeg i boljeg života, ako možemo tako da ih nazovemo, ako tako ljudi smatraju da je novac možda neki bolji život i lepši. Hajde da uvidimo sada perspektivu našeg kraja u čitavoj ovoj globalnoj situaciji. Mi smo jako vezani za zaradu tih naših domaćina koji su se usmerili ka inostranstvu. Sistem ih je tamo organizovao tako kako ih je organizovao. Sistem koji smo imali ovde je, nažalost, propao našim ponašanjem, našim nepoštenjem. Govorim o sistemu 90-ih, ovaj koji je stigao kasnije, vidimo kakav je tek po našim iskustvima, ali baš ti domaćini naši koji su otišli tamo, snašli se kako najbolje umeju i znaju, drže ovaj kraj. Vi jeste upravo firma koja jako posluje sa svima nama koji, ja nikad ne kažem stranci, to smo mi koje smo tamo, pojam moje familije tamo. Vi ste upućeni na njih u saradnji. Kako protiče ova sezona uvezano za te ljude? Koliko uspete da zadovoljite njihove potrebe sada? Koliko njih je došlo sada ovde na ognjišta? Kao što ste rekli, naš kraj dosta živi od ljudi iz inostranstva i na njihovu žalost ove godine nisu mogli da dođu svojim domovima, iako su željno iščekivali informaciju kada mogu da pređu granicu, kada mogu da uđu u zemlju. Mi radimo dosta sa tim ljudima iz inostranstva. Ovim putem želim da ih pozdravim sve koje gledaju. Svakog trenutka kada smo se čuli, nebitno da li da im pošaljemo informacije o kućama, o dvorištu, da im prosledimo te slike nakon odrađenog posla, svi su sa nekim strahom pitali, a kako je dole, a da li je neko došao, a da li je neko uspeo da pređe granicu. Vidi se da im nedostaje dosta toga, a samim tim oni su odvojeni od svojih bližnjih koji su ovde, a oni su negde tamo daleko i nisu se videli po godinu dana. Evo, recimo, ja iz ličnog iskustva i Mario, njegov brat je u inostranstvu, on je dva puta pomerao svoj odmor, nije došao, moja majka je takođe dva odmora propustila, nije uspela da pomeri, tamo je provela, nije mogla da dođe, samim tim zbog toga smo se udaljili, zbog toga se pravi distanca, jer svi mi imamo nekog ko je tamo negdje u inostranstvu, ko radi i ko nije uspeo ove godine, eto, da dođe, da
se vidi sa svojim prijateljima, rodbinom, familijom, a isto tako nemamo ni mi mogućnost da odemo kod njih. Naravno, 21. vek, pa tu su pametni telefoni, Skype, internet, pa eto, koristimo to i na taj način se čujemo, vidimo koliko je to moguće, mada ja smatram da taj tu fizičku blizinu kada je neko tu ne može ništa da zameni, pa ni taj video poziv. A da li nam je pomoglo to iskustvo, ako možemo definišemo brojeve kao pre svega vrednovanje profita kao najviše instanci, najveće vrednosti, da vidimo onaj drugi deo koliko kada je najteže jeste važna porodica i upućenost jedni na druge. Da ostajemo baš jedni na druge naslonjeni i oslonjeni. Da li nam je to pomoglo, bez obzira ni na fizičku distanciju što nije uspjelo, da li je po vama vaša majka više uočila važnost toga što ima vas i vi što imate svoju majku u tim nekim okolnostima? To je pitanje za sve nas, ali u vašem iskustvu. Svakako mislim da ljudi su sad možda uočili taj način života, da li su, koliko to boli, da koliko ta distanca, šta zbog svega, zbog te materijalne vrednosti, šta gube, šta dobijaju, iako ne mogu da kažem da gube, ne gube, ali jednostavno... Ne samo u tom pogledu, rekao sam da je pitanje za sve nas, jedno istraživanje koje često navodimo u emisiji u društvima Severne Amerike, dnevno roditelj sa detetom provede 5 minuta kvalitetno. Mi to gledamo i ovde u našem društvu, ne znam, nisam vidio statistike baš tako poređene, mi smo izgubili vreme jedni za druge zbog tog profita. Ne samo ljudi kažu preživljavanja radi, to se događa i ovde. Sa tog nivoa, da li ćemo u budućnosti, evo kada i prođe ovo, radimo se što pre da se to desi, odvajati više vremena jedni za drugi ili ćemo se potpuno vratiti na ono staro da budemo robovi profita time brojevi? Mislim da ako ništa drugo, možda ovo trenutno stanje i oni policijski časovi, vanredno stanje kada smo bili svi zajedno skupa, jednostavno nismo mogli da odlazimo nigde, nismo mogli da nađemo neke druge zanimacije, tad smo provodili najviše vreme sa porodicom i možda je najbolje ako ništa drugo bar to da izvučemo, pa da i u budućnosti tako ostane, da posle 6 časova se posvetimo porodici, deci, a ne nekim drugim obavezama. Možda eto to može da ostane nakon svega ovog kad prođe. Kažite nam šta jesu bila neka glavna htenja kada govorimo o vašem poslu, to ćemo pitati ljudi iz drugih branši u ovom periodu kada većina ljudi nije mogla doći kući. Uglavnom su to bila održavanje dvorišta, jer svakako ljudi, iako nisu tu, ne žele da njihovo dvorište bude, pa da kažem, zapušteno, da izraste korov ili trava. Najviše su, eto, bili ti zahtevi oko održavanja dvorišta. Dosta ugovora je potpisano tih sezonskih, gde mi od aprila do oktobra imamo obavezu, da li jednom ili dva puta, to je već stvar dogovora, mesečno odemo da im sredimo dvorišta, pokosimo. Takođe isto i kuće, bilo je sređivanje kuće, ako ljudi nisu tu, jednostavno ne žele da eto to stoji godinu dana zatvoreno, da se ne sredi ni jednom, da sve to tako propada, pa možda smo i mi došli onako i kao uteha da im prenesemo utiske kako je kod njih, da im slikamo dvorište, kuću, pa im pošaljemo. Mislim da im je to donekle značilo. Mario, se desilo da nekad kod tih klijenata krene neka suza? Bilo i toga. Jednom prilikom poslali smo slike sa terena, naravno, kad smo završili što je ona pričala o dvorište, i
par minuta je prošlo i ljudi su pozvali iz inostranstva naravno i mogla se videti ta sreća, ta suza, ta radost, ne znam ja kako to da objasnim, gde ljudi vide u svom dvorištu na primjer svoju trešnju, svoju jabuku, a znaju da ne mogu da dođu. To je njima bilo nekako... Nama možda nije to toliko čudo, jer mi smo stalno ovde i onda uvek viđamo jedno isto. Ali njima, kad, pogotovo sad u ovo vreme, ove pandemije i nedolaska jedno pola godine, možda i jače, značila. Svaka slika im je značila. Ja verujem i nadam se da će ovo brzo proći i da će i oni napokon doći i da ćemo se na kraju svi radovati zajedno i biti srećni na kraju krajeva. Mario je sada napolju sa Matijom da stalno ima vreme, pažnju, maksimalno posvećeno i nas sad će malo snimiti ako je pao mrak, imali smo plan da idemo u park, međutim kiša nas je omela sve sada, tako da nemamo te kadrove, a upravo zelenilo priroda, Matija voli prirodu, još jedan veoma bitan segment je i osvešćivanje onoga što je važnost samog našeg okruženja. Vi u vašem poslu poklanjate tu pažnju, pa bi eto želeo da i to iskustvo čujemo od vas. Poklanjamo i gledamo prvenstveno da očuvamo životnu sredinu i taj ekosistem, iako je veoma narušen. Jednostavno, kada smo sve to krenuli sa tim poslom, odlučila sam da ne je samo ja, ali i Mario, složili smo se, tu smo imali iste stavove oko toga. Nismo želeli da budemo samo još jedan par ili još jedna osoba koja će doprineti tome da ekološki sistem oko nas propada, da mi ništa ne uradimo po pitanju toga. Pa eto, mi smo odlučili da koristimo sve preparate koje mi koristimo u našem poslu, su prvenstveno, imaju žig eko. To sad mogu da vam pojasnim šta znači. Sredstva koje mi koristimo kada dođu u životnoj sredini, ona su totalno bezazlena, kako za ljude, tako za životinje, za reke, za prirodu. Nemaju ništa što može štetiti sutra dan kada, da li kroz kanalizaciju, ta voda sa sredstvom ode u reku ili se nađe u podzemnim vodama, nije štetno ni jednog trenutka. Drugi nam kažu, pa ta sredstva su skuplja, da, jesu, ta sredstva su skuplja, ali mi na neki način, eto, lakše nam je da odvojimo možda neku veću sumu, da se odreknemo nekog našeg, neke naše zarade, a da Vi se odričete profita, pa kako u 21. veku, smo pričali da je profit najvažniji. Gde ćemo stići ako nastavljamo da se odričemo većih vrednosti od profita, da on bude prvi? Mislim da to što se mi odričemo dela profita, ne naravno svega, nama eto kao što vidite ne šteti mnogo. Tako da smatram da iako drugi se odluče na taj rizik, da nekako više gledaju na životnu okolinu i sredinu, neće im mnogo štetiti. To su možda neke male razlike koje mi potrošimo na drugu stranu. Jednostavno ne moramo da zaradimo od nekog posla, na primjer 100.000, zaradit ćemo 90, ali bitno je da smo nešto doprinjeli svemu ovom. Eto, neki kupuju, neki pošumljavaju
šume odvajaju novac na tu stranu, mi smo odlučili na ovu, nije problem što izdvojimo možda neku veću sumu novca za ta sredstva, ali znamo prvenstveno da sutradan ni našem detetu neće to štetiti jer mi ta sredstva koristimo i kod nas u domu, tako i u drugim domovima. Ne bih sad da dajem neku antireklamu za sredstva koje se koriste, i mi smo koristili do skoro sva ta sredstva, pre dok nismo otvorili tu firmu i dok nismo krenuli više da saznajemo o tome i da budemo uključeni u sve to, ali sredstva koje se generalno koriste u domaćinstvu, 90% domaćinstva koje koriste, mogu da vam kažem da ne samo da su štetni za životnu sredinu, štetni su i po nas ljude, to su veoma jaka sredstva. Prvenstveno, ako stanemo i razmislimo, ako taj miris nama trenutno ne prija, možete da zamislite šta se dešava kada smo mi tu non stop i kada boravimo, kada dotaknemo tu površinu koju smo prošli sa tim hemikalijama koje su veoma, veoma jake. Često imam osjećaj da previše u razgovoru forsiram ove teme i namećem ljudima i odgovore postavljajući pitanja, ali sam uplašen za budućnost svih nas ako profit i dalje bude bio glavno božanstvo. On se bori, već se postavlja na pijedestal glavnog božanstva dugo već u dobrom delu planete. Gledamo kako se to događa u našem društvu. Tako ja gledam na to. Imate li vi strah? Za nas ne, za nas kao porodicu, zato što ako probudimo svest o umerenosti, ako znamo gde je neka gornja granica i koliko mi možemo i koliko nam je dovoljno za normalan život. Da li je profit sličan kao i alkohol sada kada pričate? Pa može da se nazove zavisnosti. Mislim da postoje ljudi koji su zavisni od novca, koje to vuče, ali ne krivim nikog, nisu ni oni krivi, jednostavno smatram da taj način života nam je nametnut i da dosta padnu pod uticaj toga i jednostavno nije tek tako lako da se izvuku iz toga. Vuče ih uvek nešto za još nešto više, za još nešto bolje, što je valjda sad u današnje vreme postalo i ako možemo da nazovemo normalno. Ali ako svi tako radimo i ako svake porodice izlaze emotivno oštećena deca i ako iz svake porodice toliko otpada i ako toliko mi kad se da kažemo još jedna stvar, kad se borimo za taj profit, sve manje i manje smo ljudi. To je ono što se primećuje, gube se neke moralne vrednosti u društvu, da se primećuje globalno. Gde je kraj tome? Da li je to totalno pijanstvo, odlazak u komu, alkoholu, da tako kažemo, profitnu komu i kolaps celog čovečanstva na kraju. Ko treba da povuče ručnu? Da čekamo da komšija povuče ili da uradimo nešto i mi? Pa prvenstveno mi sami. Smatram da smo mi ti koji trebamo prvo svoj život da organizujemo i da znamo, kao što sam rekla malo prije, gde su granice i koje su mogućnosti, pa tek onda da posavetujemo i sve oko nas. Hvala vam zato što ste imali vremena za nas. Dva dana smo ovde bili, a jedna stvar mi je najdraža sada, zato što Mario nije posvetio pažnju mojim gledaocima. Mi ćemo se već svi snaći i televizija i ono što je najbitnije, on je sada sa sinom i posvetio njemu vreme. Hvala vama na svemu, hvala na lepom primeru i eto možda jednu finalnu poruku da čujemo kada je u pitanju neki osjećaj sada koliko ste ponovo u Srbiji ovde i evo stvarate. Poruka koju bih možda, ako to može da se nazove poruka, možda biće savet. Ukoliko imate neki cilj, nebitno koji je posao u pitanju, samo da je legalan naravno, nemojte da se stidite i pokušajte. Ne može mnogo da se izgubi, jednostavno možda se posreći kao nama, pa to sve krene kako treba. Ako imate volju i želju za nečim, ako se dvoumite da li da ili ne, odlučite se za da se sutradan ne biste kajali, zato eto i mi smo tako bili u dilemi da li Srbija ili ne, da li ovaj posao baš ili neki drugi, ali shvatili smo da vredi probati, vredi pokušati, zato nam
nam se možda i posrećilo jer smo verovali, a najbitnije je da verujete kako u sebe, tako i u ljude oko sebe. Naravno, moram da naglasim da nismo baš sve to mi sami, dosta toga ima uticaj pomoći, svako na svoj način, i porodica moja, Marijova, imali smo podršku svih, svako je na neki svoj način i u skladu sa svojim mogućnostima pomogao, tako da samo budite istrajni, na prvoj prepreci nemojte stati i trudite se. Kako biste bili uspešni, prvo morate biti srećni i potrudite se da ta sreća dolazi iz vašeg doma, iz vaše porodice, a da podsjetim, naravno, najveća je sreća kada smo svi zdravi, tako da cenite to što imate i gledajte da vrednosti budu ispravne, one koje vi cenite i za što se borite. Možda tako budemo svi bolji ljudi, pa možda i ovaj svet krene na neku lepšu i bolju stranu. Ajmo, kaži mi šta je ovo? Didi Jeki. Dobro, kako se on zove? To je? Konj. Konj, da. A šta je ovo? Ači. A ovo?